Miroslava, koliko je dana trebalo usvajanje tog dečaka u tvojoj kući? Usvojitelji su došli prvi put 9. februara 2018. a on je u Švedsku otišao već 24. februara. Čekajte, to nije dovoljno da se papagaja adaptira na novu sredinu. Morsko prase ne smije dve nedelje da se... Vaše, koliko dana? Da, da. Koliko je dana? U roku od 5 dana su otišli za Beograd. Da. Da bi tamo sređivali dokumentaciju, pasoši i to šta ja znam. Da. I 2. augusta, baš na Svetog Iliju, to sam zapamtila, avionom kreću iz dete. Što znači da je u roku od trenutka od kad su uzeli dete od vas do odlaska u Švedsku, koliko je vremena? Eto, od utorka do nedelje. Znači, od utorka do nedelje. 5 dana. Uvek za 5 dana ode dete. Jeste, jeste. Tako je isto bilo i kod mene. Ponedeljkom ih primaju u ministarstvo. Jest, u ministarstvo, da. U ministarstvu i čeka sve spakovano, odnosno dogovoreno, ovo ti je policajac za pasoš, ovo ti je matičar, ovo ti je centar za socijalni rad, svi oni sede tu. Sve, i ja sam bila. Čak su i meni rekli da treba da idem tamo. Da. Ja sam baš htela to da kažem, da jednostavno je dete upoznalo usvojitelje 5. a otišlo iz kuće 9. Znači odvojeno od braće i od sestara 9.